Oni, na primjer, mene optužu da sam ja ubio nekog mladića iz Makedonije koga nikad nisam vidio. Da sam ja ubica. Bez ikakvog dokaza. Kazna za ubijanje nevinog čoveka je smrt. Znači, ja treba da budem kažnjen smrtnom kaznom. Ako je tačno to što piše Blic. Što on ponavlja 7 dana na naslovnoj strani, Blic mene optužuje da sam ja ubica. 7 dana. Ne jedan dan, nego 7 dana. To znači da bi urednik Blica u teokratiji i novinari koji su pisali te gadosti protiv mene, svi trebali da idu pod mač. To je biblijski zakon. Znači, ti si, brate, u teokratiji optužio Peru da on pušta glasnu muziku. Pokaže se da to nije tačno. Ma da budeš sankcionisan, brate, za laž. Jer za kršenje reda i mira kazna je tolika, ne znam, 200 evra, 300 evra, i plus, plus troškovi ekipe koji izašla na teren. Treba ekipa da izađe, brate, on tamo igra se sa svojim detetom, a dežuran je ove sedmice, njemu zvoni telefon. Alo, e, Miko, tamo u naselju Dubočica u Leskovcu neki baja odvrnuo muziku, prijavila baba Persa. Prijavila baba Persa. I onda izlazi Mika, Žika i Pera. Sedaju u kola, sva trojica pozvani, ili on je dežuran, on pozove svoju ekipu, sinove, sedaju u kola i kreću na oružanje. Razumeš, on se igra s detetom, ti ga prekidaš, brate, dok se on igra svojim detetom. Znači to neko... Uči da on peva detetu uz gusle, razumeš, zvoni mu mobil. Ne može onda isključi mobil dok svira gusle. Jer on dežuran te nedelje. On peva detetu, razumeš, pošto Balkan sad tamo pritište, bam, bam, alo, mora se javi. Službeni telefon. I on prekida i odlazi tamo. I ova baba Persa optužila čoveka bez razloga. I onda baba Persa ima da plati. Ne možeš da platiš. Vrate. Što imaš stan? Ćemo te prebaciti u manji stan. Ovaj stan ćemo da prodamo, pa ćemo te prebaciti u manji stan.